I gde ste bili šta ste radili sa vama? Dva teškaša, dva lickaša, dva klikeraša. Idemo u novu epizodu Naruto, epizoda broj 77. U prošloj epizodi smo govorili Garinu priču iz prošlosti, kako je ubio njegovog, da li onaj bio sensei ili kao rođak u kući, ono, pošto mu majke, brat ujek mu dođe, ubio Yashamaru, tako se zove, mislim. Yashamaru, da. I on brinuo njemu, lečio njegovo ranjeno srce, polomljeno i onda ga polomljeno. Ali izgleda da ga je mrzeo, on ne zna duže. Izgleda, zato što mu ubio sestru. Ništa, završilo se na tome kad je Naruto napao Garu i to će vjerovatno se da, isprovocirao, on je namjerno isprovocirao Naruto sa Sakurom kada kuka dok ih gnječi. Da bi Naruto skučio na njega, 100%. To mu dođe to. Ništa ljudi, obavezno, znači lajkujte video, subscribeujte se ako niste, opičite zvonce. Znači, za lajkove svaki klip treba da ima 100 lajkova i više, ne budimo se ako ima više. Koliko bude lajkova, toliko ćemo i video da izbacujemo. Znači, sve što, svaki, ako neki klip podbaci po lajkovima, manje ćemo da izbacimo video i to je to. Jer ne možemo ni mi više toliko da radimo. A potrudit ćemo se da radimo što više. Tako da, hvala vam opet još jedan put na podršci, na komentarima, na porukama na Instagramu, podrške, znači nam to mnogo. Tako da nastavit ćemo koliko možemo i ovako i dalje, da znate. Ništa ljudi, idemo u epizodu, znači cepimo. Počinje. O, što ga vrati, da. Odmah ga vrati. Sasuke, laži se. Ovaj ga čak i s jednom rukom, brate. On ga nije sa rukom, on ga sa netom. A, sa netom ga zagleda. Nisam mu isprotio. Dva lica gare. Znači ima i on dobro došao u nekom spremu. Izgleda će kao kažem. Ovo je nešto kao Neji. Govorom te ubio. Štiti Sasuke, to ga sad nešto pije. Aha. A, podsjeća ga na Yashamaru. Ili Yashamaru? Zablokirao ga, pa ga. Opet ga cepio reći. Samo ga baci. Koliko je on brzo stvari. To je pesak. Instinkt je. Branje ga pesak. Evo ga vraći malo. Sad će da kažu šta je bilo, brate, što ga je napalo. Zašto? Zašto? Yashamaru, zašto si to uradio? Ne razumem. Reci mi nešto. Ljubav je želja srca da služi nekome komu je bitan, da pazi na njega, da brine o njemu. Kao što je moja sestra brinula o tebi. Sem toga, ti si poseban, Gara. Veoma si mi drag. Mislio sam... Veoma si mi drag. Yashamaru, ako sam ti bitan, kako si mogao? To je bilo naređenje. Vidiš, naređeno mi je da te ubijem, Gara.
Naredi otac. Od strane gospodara Kazekage. Tvog oca. I za to ga mrzim. Moj otac. Šta je, hoće porađaj mene? Zašto ja? Zašto ti moj otac? Rođen si sa Šukakom. Živim duhom pezga u sebi. Sve ove godine se posmatran i sučavan kao deo jednog velikog eksperimenta. I ja, ovaj mu se ispričao. Ne možeš da kontrolišeš tog šuka koji sadrži moć samog peska. Doći će dan kada će tvoje postojanje predstavljati opasnost u selu. Morali smo da se rešiti pre tog trenutka. Ti si morao da poslušaš mog oca. Nisi imao nikakvog izbora. Rešiš, imao sam izbora. Da, gospodar Kazekage mi je preneo svoju želju. Ali, mogao sam da odbijem da sam želeo. Znači, on je htio da ga ubiješ. Moguće je da, duboko u svom srcu, ja tebe mrzim, Gara. Od uvek sam te mrzeo. Moja sestra je umrla dovodeći te na ovaj svet. Ne mogu ti to prostiti. Govorio sam sebi da si ti sve što je od nje ostalo. A pošto sam voleo nju, trebalo bi da volim i tebe. Pokušavao sam, ali nisam mogao. Ona nije birala da te rodi. Da postane ljudska žrtva. Zato je umrla proklinjući ovo selo. Osjetio sam ranu na srcu, za koju sam znao da nikada neće zaceliti. Za razliku od povrede tela, nema leka za ranjeno srce, a nekada se ono ni samo ne izleči. Rana na srcu? Tvoje ime, ono koje ti je majka dala. Šta znači? Tvoje ime je Gara, demon koji voli samo sebe. Ono što upravo ti jesi, voliš samo sebe. Brinuti samo o svom postojanju i ničim. Boriti se samo za sebe. Na taj način ćeš sigurno preživjeti. To je oprošteni poklon koji ti je majka dala. Ali ne iz majčinske ljubavi. Njegov ime. Ona ti nije dala ime iz ljubavi. To je bilo usled njene beskonačne mržnje prema ovom selu. To je bio deo njenog prokletstva. Da preživiš i porasteš. Njena mržnja živi u tebi. Njena mržnja prema selu, ne razumijem. Zato je tam da se okrene protiv sela. I otac je tebe gubio plus. Nikad nisi bio voljen, Gara. Nikada. Dobro, realno je da ovaj Gara poludi. Ne možete te te izdrži. Ali sad... Jedna bomba. Ovo je kraj. Hoće da ubije njega. Hoće ti da peca da se ne možete. Ali se razmam. Da barem uništi samo sebe na mene. I to je to. Nema sumnje da te je moja starija sestra uvek volela, Gara. Ljubav. Vidiš, pesak sa tolac ti da te zaštiti, poput majčinske ljubav. Ja onda ne ima tiku na leđima, a pesak išao po njegu. Svakog zrna tog peska. Pa dobro, ovo je cijelo peska, ima peska svud. Ali opet nemamo baš po njegu. Dobar. Pukla je psihička. Ovo mi je zgore po sada.
sladio, da uništava se po selu živo. Voleti nikog do sebe. Brinuti samo o svom postojanju i ničim drugom. Boriti se samo za sebe. Ovdje je tupak. On nije imao tetovažu. Malo pre. Sad mu se napravilo. Više neću brinuti ni za koga. Niti voleti nikoga. Potpuno sam sam. Vidi samo sebe. Da je sam. Ja sam sve što je bitno. Sam više još. Šta je bilo? Zašto ne napadaš? Zar ti nije stalo do onoga što će se desiti sa tvojim prijateljima? Sakura! On će te skrcan oko se. Naruto, samo stoji tu! To ne liči na njega. Zašto okljeva? To se vidio. Moram da nađem način da spasim Sakuru. Po svaku cenu! Ali kako? Nekam da se završi epizod. To je to! Ovo će iskoristiti gomilu čakre! Vreme da ubacimo šefa Žabca u igru! Čicu prizivanja! Jaj, tundrac. I jaj, Žabac. Klinac, pa šta god je u pitanju, nadam se da si poneo nešto za klopom. Jer ako misliš da ću da radim, ni za šta, varaš se. Ostavi mi na miru! Stvarno počinjem da mrzim vas, smrdljive žebe! Antivodozemac, a? E pa, evo ti, diskriminatore! Antivodozemac. Nemam vremena za igre, ti ljiga slino! Ne mogu da verujem. Nakon svog mog treninga, ovo je najbolje što mogu. Morat ću da se potrudi da proradim. Ja sam jedini koji ih sada može spasiti. Brineš za ostale, to ti je velika greška. Kada se ja borim, borim se samo za sebe. Transformisus. No. Evo, cijelo se transformiše. Ponovo se transformiše! Možeš i ostavlja ruku, ostavlja me drži. Dvojka, kako sam se zapravio. A stavljaju mu kosu gore ko žbu. Ko trojim žbu. Sve je bliže potpunoj transformaciji, ako se to desi. Niko od nas neće preživeti. Te oči! Pešćani šurike! Gde se troske? Ne živiš. Evo me tamo levo. Kako si ti patetičan. Stukni! Pa ko je uopšte ova nakaza? Bogirat. Kao neko... Neki vuk. Evo, vraćamo se na Orochimaru. I na Hokage. Ona će ti priznanje, sensei. Veoma si uporan. Zašto ti je tako teško ubiti Madara Kyoshina? Zar si već zaboravio Orochimaru? Već sam ti rekao, selo skriveno u lišću je moj dom! Ja sam stup predaka u tom domu! Stup? Ti nisi ništa drugo da truli štap koji samo što nije pao. Dokle god postoji barem jedan seljanin koji će se boriti za svoje prijatelje i položiti život za njih, ovaj stup će stajati. Selo će preživeti. Vidjet ćemo. Ne pocenjuj Hokage. Ne može mi jednu džutsu da... Vuči to, vuči to. Ne, ne može biti. Da iskoristi ovaj... Ne moguće. Mora da si do sada iskoristio svu svoju čast. Snaga se ne meri tako. Prava snaga dolazi od nečeg mnogo jačeg. Sad će da mu izvuče vrte dušu. Ne. Uš, kako je ovo... Oči pune samoće. Već sam video taj pogled. Na sebi. Sada se on pretvara u čudovište.
poput mene. Samo Naruto ima i Zicu. Ali ovaj nije imao nešto htio sam da zaštitu, tako nešto. To što su oni mrzeli mene, a nisam mogao da shvatim zašto. I kako sad da kao vidim. Duh lisice koji je ubio i ruke na roditelji uništio naša selo. Ovo je prva epizoda, već. Ti jesi devetoreba lisica. A vidiš i to, ima i ruka razlog da ga mrzi i da je ubije. Kada sam shvatio da imam demona u sebi. A on ga je zaštitio. Nije bila moja greška. Od ovo. Ali svi su se ponašali kao da jesu. To je samo pogoršalo stvar. To je sve obrnulo. A ovaj je mrzeo ga. Ali onda... Ej, jesi li se ja, i ruke ubio i oca i majku. Odlična ideja. Sa dodatkom svinjetine. Aha. Sećaš ono od pre? Ne znam ni zašto se trudiš da trenir. Meni ne treba trening! Mogao bih te sada srediti! Vremena za previze nešto! Nećeš dugo poživjeti od ramena, pasulja i svinjetine. Ako želiš budeš ninja, moraš jesti povrće. Znaš, zeleniš. Ovakav. Zeleno mi je otprilike najgora moja! Tu i tamo, neko bi obratio pažnju na mene. To je pomagalo. Bilo je dobro tamo, iako sam imao čudovište u sebi. Čugona, iako su se svi znaš. Pravili da ne postoji. I gledali je značilo da više nisam sam. Po prvi put, nakon dužeg vremena, bio sam srećan. Zaista srećan. Činili su da se setim koliko život može biti lijep. Činili su da mi bude drago što sam živ. Ali kada se setim onoga što sam bio pre nego što sam njih upoznao, zastrašujuće je. Ništa sem bola i tame! Kakav bih ja bio da sam ostao tamo? Potpuno sam? Zato te razumem. To je sada samo na reku sveće. Zašto postojim, što sam se bitio. A onda sam se... Postojim da bih zbrisao svako drugo postojanje sa svoj... Ne znam kako se to desilo. Ali ovaj tip je bio tamo, potpuno sam, u istoj rupi bez dna, punoj tame i bola. On je još uvek tamo. Zato nema nikoga. On se bori za sebe. Možda je u pravu. Možda ga je to učinilo jačim. Možda to jeste slabost, imati prijatelje kojima je stalo do tebe i znati šta je sreća. Da li stvarno mogu da pobedim ovog tipa? Da li mogu da pobedi? Šta je bilo? Glasiš li me se? Ili da je razmišljeno na najboljem načinu? Jeste proti Međe. Pohleva? Aha. Zaboravi. Misli samo na sebe. Voli samo sebe. Tako ćeš postati najjači. Dobre si bio tako hrabar i nadme. Ljudi, lajkujte video. Verujte nam. Pokaži mi svoju snagu. Dozvoli da je zdrobim pred tvojim očima. Nego priču. Napadnik kukavice, ili ću devoj biti upravo sad. Dobro, sam si tražio. Čicu multiklona Zenke. Stil vetra. Uništenje peščane uluje. Vidi koliko ovaj usta imamo. Na tijelu, brate. 20 usta. Oduvao ih je! To nije dobro! Mislim da ću se malo igrati sa tobom. Stil Vesela skoristi. Kako napuštaš prijatelje i voliš za milost. Vidi ovo sunce ti prije. Ovo drvo razvalje. Ovo je njegovi šurikeni. Šta? Od peska. Jope! Ne može više ovako. Evo ga, zakrio se u rupu. Ja se pitao da... Neki osjećaj, bo se dobro pojavio čim ima muzika. Kakav je ovo čudan osjećaj? Briga njega. Postaje jači. Šta to radi? Teče kroz mene.
U plamenu, Naruto. Lisica. Naruto. Sada vidi. Ne mogu izgubiti. Bićo. Moram ga pobediti. Makar me to ubilo. Gotovo epizod. Kakav je Naruto, bate, stvari šmeker, bate. On će da spasi, bate, prijatelje po svaku cenu. To bi da će bilo to za ovu epizodu. Ja ne znam dok ga će ovaj Hokage još će malo se puču, bate, tamo malo. I umri, i neću da umrem, i umri, i neću da umrem. I ti ćeš da umreš i ja ću da stanem živ i ovaj. I priznajem ti čiča žila si. I ostali fazanje, brad. Tri epizode, četiri već. Dokle više, koga mi je zajebao tebe. Šta je još bilo beš ove epizode? Naruto, znači Gara, jedan protiv drugog. Pa ovaj, kako se zove? Njegovo liko, bre. Kako umra, znači Marzeog. Yashomaru. Yashomaru. Potpuna suprotnost Naruto. To. I Ruka i ovaj. Pa tipa kad pogledaš i Gaara i Sasuke i Naruto su bili sami. Mm. U mladosti. A jedina Naruto da kažeš ostao dobre naravi i dobre duše. Sasuke nema dobru dušu. Pa ne znam baš da nema. Pa dobro, nije ni neka štetočina, ali što kaže ovaj osvetnik čisto. Sebičan je misliš. Sebičan, da. Ne voli nikoga. On nikad nije obraćao pažnju ni na koga, ni na Sakuru, ni na Naruto. Dobro, nije, baš da nije na Naruto, brate. Spasio ga je neki put. Spasio ga je ono u... A to je zato što ga zna od malena. Da ga ne zna od malena nikad. Sasuke je interesuo samo njegov cilj. To jeste tačno. Ali opet, zbog Naruto je žrtvovao život, on je jedan put kao. Da, Naruto ima nebo i duš, ubedljivo. Ali Gaara je prošao kroz veću patnju od Naruto, brate. On je prošao kroz psihičke torture. A opet je on ismiren kako bi neko bio. I izgleda kad ubije nekog, ono, opusti se i, ono, tarede. Opusti se i uživi. Streptomicin, kako bi se zove na lingvici. Njemu je sad lek da ubije nekog. To je to za ovaj epizod, a? To je to, a? Sasuke i dalje leži. On je patosir. Naruto mu ne može ništa klovovima, odduva ga odmah. Ništa, znači lisica, šta će da radi u sledećoj epizodi. Čim gori. Ništa ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Lajkujte obavezno, subscribeujte se. Ako niste, pičite zvonce. I vidimo se u sledećem klipu. Pozdrav ljudi. Pozdrav.